Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković, a mi se nalazimo na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Jednim lepim povodom, naš današnji gost je profesor Jovo Bakić, sociolog i docent na ovom fakultetu. Ili smo mi vaši gosti, gospodine Bakiću? Tako je, ovde ste vi gosti. Hvala vam što ste naš gost, zvanično. Da. Zadovoljstvo mi je. Hteo bih da vas pitam u vezi ovih poslednjih dešavanja u Haškom tribunalu. Haški tribunal je završio svoje postojanje, odnosno svoj mandat, a da li ispunio svoj cilj? Pa pitanje je šta mu je bio cilj i ko mu zadaje ciljeve. On je po onome kako je osnovan, a osnovan je zapravo na preporuku najviših zvaničnika tadašnje administracije Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, on je sredstvo američkog uređivanja ove teritorije. I u tom smislu on je ispunio cilj onoga koji je tribunal i osnova. Dakle, trebalo je stepenovati krivicu. I Srbi su na osnovu osuda u Haškom tribunalu prepoznati kao glavni krivac za sve što se desilo. Potom su to Hrvati u značajno manjoj meri, a žrtve su Bošnjaci i Albanci, gde gotovo da nemate nikoga da je osuđen. Naser Orić je bio na 2 godine kao da je obio trafiku, a onda su mu i to anulirali. I generalno to je jedan deo priče, dakle ta politička strana priče. Postoji i etička strana priče, a to je činjenica da su se zločini zaista dešavali, i to užasni zločini. I glavni problem Haškog tribunala, kad je to u pitanju, jeste zapravo u onome ko nije osuđen, a ne u onome ko je osuđen. Uglavnom se ja slažem sa onim kako su ljudi osuđivani, ali se ne slažem sa ljudima koji su pušteni. Tu prvenstveno mislim na hrvatske generale Gotovinu i Markača, i naročito na taj apsurd da je prvostepena presuda bila 25 godina, a drugostepena pravosnažno oslobađajuća. To je, dakle, skandal nad skandalima, jer neko je ili zločinac ili nije. A, znate, ako je do 2-3 godine, tu još možemo da se sporimo. Ali ako je 25 godina, tu nema spora. Dakle, ne može nikako da bude ova oslobađajuća. Na kraju krajeva, gde je onda odgovornost sudija koji sude ovako ili onako? I to su neki problemi oko Haškog tribunala koji će ostati, i bit će to zanimljivo zbog toga što je to bio takođe jedan ad hoc sud. Mi zapravo imamo posla sa 2 takva suda. Jedan je Haški tribunal, jedan je sud za zločine u Ruandi. I to su, dakle, oba suda osnovana za neku sirotinju na periferiji, odnosno poluperiferiji svetskog kapitalističkog sistema. Oni koji su u centru svetskog kapitalističkog sistema, ti ne odgovaraju. Dakle, svi zločini koje je američka administracija, odnosno različite američke administracije koje su činile tokom ovih koliko već 7 decenija, nema veze, njima sud ne sudi. Dakle, njima nikakav sud ne sudi. I to je sad jedan opet vrlo bitan problem koji ostaje za nas koji se bavimo teorijom i istorijom, da o tome razmišljamo, da o tome pišemo, da to analiziramo, ali mi u stvari ništa ne možemo promeniti. Kako vam izgleda ovo što je Florence Hartman izjavila s povodom ove, da kažemo, tragedije koje se desila? Ipak je to tragedija, suicid koji se desio. Šta je izjavila? Ona je izjavila da ovo nije prvi put da se otrov unese u sudnicu Haškog tribunala. Kaže da se to desilo već jednom prilikom, da je Slobodan Milošević to jednom uradio. Da li je, sad ste me podsjetili, da li je ona pominjala otrov ili je pominjala kao neki kontra lek? Ona je rekla da je, ona je prvo rekla otrova, kasnije je to obrazložila kroz neko nemušto, da kažemo, i kroz jednu reč koja je bila vezana za otrov, odnosno lek, drugs i ostalo, što je na engleskom, jel tako?
više značajno? Moram da kažem da nemam naročito visoko mišljenje o Florence Hartmann. Ona je napisala jednu prilično rđavu knjigu o Lauferu i tako dalje. Dakle, to je slaba literatura, ali ona kao insider koja je bila angažovana u Haškom tribunalu, moguće je da zna nešto što outsideri kao što smo mi ne znamo. I sad, sve zavisi da li verujete u ono što je ona rekla ili ne. Sklon sam da ne verujem, ali ne mogu isključiti tu mogućnost. A šta mislite, da li će taj sud uopšte doprineti pomirenju, što je bila njegova osnovna uloga? Izvesno da neće. Izvesno je da neće. On je zapravo unosio dodatni nemir. I nesreća je što je nacionalizam toliko jak na ovim prostorima, da ljudi najčešće nisu sposobni da se distanciraju na trenutak od vlastite pripadnosti jednoj naciji. I da kažu, ako je nešto zločin, zločin je. Ne može se pravdati ono što je zločin. U stvari, tim je gore ako je učinjen u ime naroda kojem pripadam. To je moje duboko etičko ubeđenje. I u tom smislu ovde postoji pravilo svaki svoga slavimo zlikovca. Dakle, kogod je ubio, zapravo zamera mu se što nije uspeo da ubije više neprijatelja. A neprijatelj je ne samo onaj koji je s puškom, nego je neprijatelj i civili. To je ta muka na ovim prostorima i to na svim stranama. To ne radi se samo o Srbima, nažalost radi se i o nama, nego se radi i o drugima. Pa evo sada ove reakcije na osudu hrvatskih generala iz Herceg Bosne i političara koje dolaze od predsednika vlade Hrvatske, od predsednice Hrvatske. Oni pokazuju potpunu etičku tupost. Jednostavno, tu nemate saosećanja sa žrtvama druge strane. I istovremeno, odjedan put im je Haški tribunal zlo jedno koje postoji, a nije im bio zlo kad je oslobodio Gotovinu. I to posle 25 godina prvostepene presude. Dakle, to su neke stvari gde vi vidite da nacionalizam prosto otupljuje etičko suđenje i da zapravo mi, kad kažem mi, mislim na Srbe, Hrvate, Bošnjake, smo tamo gde smo i bili 1992. godine. Mi nismo ništa odmakli i ako bi se ponovo ukazala prilika da se međusobno koljemo, mi bismo to učinili. Šta mislite o tome što naša vlast tvrdi da ona jedina podstiče na pomirenje u regionu, dok ostale regionalne vlasti podstiču ponovo na sukobe i na ono što se ranije dešavalo? Da li naša vlast zaista radi na pomirenju? Pa, kako da kažem, oni rade s jedne strane na pomirenju, a s druge strane ga i ruše. Dakle, to je jedna namerna igra koju Aleksandar Vučić vrlo vešto radi, gde on izigrava dobrog policajca. Dakle, on je taj koji se trudi kao da se odnosi poboljšaju i tako dalje. Ali onda, eto, ih ljudi poznati inače po slobodnoj volji, kao što su Nebojša Stefanović i Aleksandar Vulin, dakle, oni sve rade onako kako sami misle, jel da? I dođu i odjedan put tu čujete sve i svašta protiv i vlasti u Hrvatskoj, i vlasti kod Bošnjaka, i raznih političara. To je onako jedna jeftina demagogija, jer s jedne strane imate, eto, ja sam pomiritelj i spreman sam da se žrtvujem za srpstvo, veliki mučenik, a s druge strane opet imate tu užarenu nacionalističku retoriku koja zapravo je ista kao ona što je bila 90. godina 20. veka. I tako se igramo svi, u suštini vrlo
opasnim materijama. To su eksplozivi kojima se političari igraju i sad zaista Vučić je u pravu kad naglašava da u poslednje vreme hrvatska strana, bošnjačka strana još prednjače u tome. To je verovatno tačno. Ali to da smo mi kao nevini golubovi, to baš nije tako. Da, videli smo razne nemile scene i na ulicama, čak i neki hrvatski političari su dobili pretnje s obzirom na svoj stav koji su izneli u vezi sa ovom presudom hrvatskim generalima iz Bosne i Hercegovine, a nemile scene možemo videti i ovde u Skupštini Srbije. Kako komentarišete ovaj incident koji se desio između Boška Obradovića i Aleksandra Martinovića? Pa, znate kako, kad imate jedan autoritarni režim, on zapravo izaziva političke protivnike, jer ne dopušta im da se normalno pojave u emisijama informativnog tipa, da građani mogu da ih normalno čuju. U Skupštini, gde je to jedino moguće, traje jedno maltretiranje opozicionih poslanika, kako ovih iz Dveri, tako i drugih opozicionih poslanika. Oni su svi maltretirani. I onda najverovatnije dolazi do jedne impulsivne reakcije ljudi, mada možda, ko zna, možda je to i smišljeno, jer postoji uvek i to da kad imate jedan omraženi autoritarni režim kod dobrog dela građana, on dakle može imati većinu, ali jedna manjina može biti ogorčena na takav način vladanja, a ta manjina može biti opet velika. I onda je jedna agresivna reakcija protiv takve vrste političkog ponašanja, autoritarnog, može izazvati simpatije kod dela građana. Dakle, mi ne znamo, istraživanje nije rađeno, nije bilo vremena da neko uradi da li je to Bošku Obradoviću donelo pozitivne ili negativne poene. Moja pretpostavka jeste da kod onih koji nisu naklonjeni Dverima mu je donelo dosta negativnih poena, ali oni i tako nisu za Dveri. A kod onih koji su za Dveri, da je to zapravo izazvalo oduševljenje. I ostaje oni koji su ni za ni protiv i oni su najzanimljiviji. Da li su oni privučeni njegovim potezom ili nisu? Meni se čini da teško da mogu biti privučeni. U principu, građanin, jedan prosečan, ne voli agresivne istupe političara. Videli smo to čak i na snimcima, dakle kamerom je zabeleženo to nasilje u Skupštini, a videli smo i onaj snimak gde navodno Boško Obradović napada predsednicu Skupštine Maju Gojković u njenoj kancelariji. Kako vam to izgleda? Tu je čak i predstavljeno da je došlo do nekog povređivanja predsednice, pokazivala je modrice, na šta sve to liči? Meni to deluje na jednu masnu laž. Dakle, to ja Maji Gojković ne verujem ništa. Dakle, kako možete verovati nekome ko je promenio više i ne znam koliko stranaka? Ko ulazi, izlazi iz stranke kao što vi i ja popijemo čašu vode. Jednostavno, takva osoba nema nikakvog moralnog kredibiliteta. Kako ona uopšte radi svoj posao, predsednice Skupštine? Katastrofalno. To je, ja još od Radomana Božovića ne pamtim toliko rđavo vođenje sednica Skupštine. Dakle, to je katastrofalno. Njeno ophođenje prema opoziciji kao neprijateljima države je neshvatljivo i nedopustivo. To se ne sme raditi, naravno ona radi. Očekujem, da li ona to radi zato što je njen stav takav ili jednostavno nije baš zavisna u svom, to je nezavisna u svom poslu? Uz blagoslov Aleksandra Vučića. Jer u ovoj zemlji, nažalost, sve zavisi od njegove volje i ona to radi uz njegov blagoslov. Da joj on to zabrani, ona to ne bi radila. Da li ima ikoga od čelnika vlasti ili od bilo koga ko je na vlasti da deluje samostalno ne, svojim nastupima? Ne. Jedini čovek koji deluje samostalno je Aleksandar Vučić i to je katastrofalno za njega samog. Zato što kad jednom padne s vlasti, sva odgovornost će biti na njemu. Ovi drugi takozvani podrepaši
bit će onako prezreni, a on će imati sav bes naroda na sebi. Kako komentarišete pozive čelnika vlasti Aleksandru Vučiću da ipak raspiše parlamentarne izbore, upravo pravdajući svoj zahtev ovim dešavanjima u Skupštini? Pa to su sad opet... Pazite, postoji nešto što je stranački interes. I po mom mišljenju, stranački interes naprednjaka mogao bi biti da oni raspišu prevremene izbore. Druga je stvar, što se to protivi svim normama u parlamentarnom režimu. Dakle, mi smo svedoci da u poslednjih 5 godina se ni jedna norma iz parlamentarnog režima ne poštuje. I, dakle, vlast ih krši. I ne bi bilo prvi put da ih prekrši. Tako da, mi moramo da očekujemo, kao građani, da će oni i ovoga puta možda to prekršiti. Jer im nije prvi, a ni poslednji. Tako da, sve je to moguće, oni imaju interes jer je stanje u opoziciji prvenstveno jako rđavo. I onda su građani razočarani, pitanje je opet da li će možda apstinencija biti velika kao što je i bila, čak možda i veća, jer se sad ispostavlja da je i mnogi koji su verovali da je Saša Janković neko ko će da donese tu promenu, sad se razočarali. I pitanje je da li među opoziciono usmerenim građanima ima dovoljno pozitivne energije da se nešto radi, da se pokuša promena vlasti. I sa te tačke gledanja, ako se gleda, racionalno je za naprednjake da idu na vanredne parlamentarne izbore. Ali predsednik Vučić kaže da nije potrebno ići na parlamentarne izbore. Njemu su to verovatno rekli patroni iz Nemačke, koji su mu kazali da se u normalnim i pristojnim državama, namerno koristim frazu koju on potencira, da se, dakle, ne izlazi na izbore kada vlast ima dune u glavu. Nego postoje jasni periodi, dakle 4 godine, nije slučajno period od 4 godine izabran. Za to vreme se pokaže šta ta vlast zna ili ne zna. Koliko je ona stručna da se nosi sa određenim problemima u društvu. Koliko je kadra da se hvata u koštac sa iskušenjima koje određenu političku zajednicu zahvataju. A vi ovde u stvari stalno imate jednu predizbornu kampanju. Mi živimo 5,5 godina u predizbornoj kampanji. To je potpuno nenormalno stanje. I to vam zapravo govori o jednom autoritarnom režimu koji zapravo manipuliše institucijama i na taj način manipulišući institucijama, on te institucije razara. Da li mislite da su nama potrebni parlamentarni izbori? Dakle, zaključio bih da nisu. Naravno da nisu. Dakle, ja sam rekao, komentarišući to da je Aleksandar Vučić rekao da neće biti izbora, da bih bio prijatno iznenađen takvom odlukom, da se ne pribojavam da će on ipak promeniti to mišljenje kroz mesec dana. Dakle, i to je ta nesreća. Kada vama institucije ne rade svoj posao, nego zavisi da li će vođa da promeni svoje mišljenje u roku od mesec dana. I onda vi vidite da živite u jednoj državi koja je potpuno rasturena. Gde zapravo kao da živite u nekom provizorijumu, gde ništa ne funkcioniše osim volje jednog čoveka. Da li mislite da je u stvari pravi razlog neraspisivanja parlamentarnih izbora procena Srpske napredne stranke da može da pobedi na beogradskim izborima bez podizanja značaja tih izbora uz parlamentarne izbore? Tako je, mislim da je to zapravo osnovni razlog, uz taj dodatak da su mu patroni rekli da bi bilo jako loše da se ide na izbore i on ovde ima zapravo trojanskog konja, to je Šapić, i ono
što je zadivljujuće, jeste da dobar deo opozicionih birača veruje da je Šapić opozicioni kandidat. To je impresivno zato što je sam Šapić kazao da njega zanima gradonačelničko mesto i ako se dogovori sa naprednjacima, eto njega tamo. Čim je neko spreman da uđe u naprednjacima sa bilo kakav zajednički poduhvat, znači da je to čovek ili stranka ili pokret, svejedno, bez ikakvih političkih načela. I ako još uzmete u obzir i to da je, da se radi o plagijatoru, taj koji plagira, odnosno ukrade intelektualnu svojinu drugog, lako će krasti i ovu drugu svojinu drugog. Dakle, vi smatrate da je moguća ta koalicija gde bi Šapić bio gradonačelnik, a naprednjaci bi činili vlast? Moguće je, kao što je moguće i da Šapić bude ne gradonačelnik, nego samo deo te vlasti. Dakle, i to je moguće, samo što to nije rekao. Ali to je nešto što je meni prosto se samo nameće i utoliko mi je jako, jako čudno da neki opoziciono usmereni građani, neke sam upoznao, s njima pričao, su ubeđeni u to da je Šapić čovek koji sa naprednjacima neće sarađivati. Dakle, to je meni nedokučivo. Iako je on sam to izjavio. To je meni potpuno nedokučivo. Vi ste takođe izjavili, pominjući Šapića kao Vučićevog aduta, vi ste u isti koš strpali i Dragana Đilasa. Da. Prosto, Đilas je svakako malo drugačiji slučaj od Šapića, iako ste vi u pravu da sam ih strpao u isti koš u tom intervju, potpuno ste u pravu. Ipak su oni različiti. Ne samo što je Đilas značajno inteligentniji, nego je stvari u tome što Đilas ima jedan odnos ambivalentan prema Aleksandru Vučiću. Dakle, ja ne sumnjam da ga on i mrzi, ali isto tako se pribojavam da, iako on to poriče, da može da bude lako ucenjen. I onda kada dođe taj trenutak da nešto zavisi od odluke Dragana Đilasa, da bi izbegao zatvor, on jednostavno napravi ponovo neki dogovor sa naprednjacima. I to je moj strah. Dakle, kako je moguće da se sudski postupci vode protiv svih njegovih najbližih saradnika, a ne protiv njega? Pričao sam s njim, jer njega je pogodilo to što sam kazao i onda smo se našli, razgovarali. Mi se i znamo još iz 92. sa studentskih protesta. On me ubeđuje da je to upravo zbog toga da bi se njemu napakostilo, da se svi to upitaju. Opet je počeo da se pojavljuje na Pinku u negativnom kontekstu. Da, i sad to je, vidite, kampanje protiv Šapića i Đilasa ima po tabloidima, ali bojim se da je to dozirana kampanja, odnosno oslabiti ih, ali da budu tu. I ako zatreba naprednjacima, da se iskoriste. To je tehnologija politička koju Aleksandar Vučić primenjuje. I u tom smislu problematično je uopšte kada opozicija pokušava na osnovu nekih političara koji su imali prilike proteklih decenija da se pokažu, da znaju da ili ne znaju da rade, ili pak neki znaju da rade, ali rade naopako. Dakle, da ih onda ponovo uključuju u igru. Nesreća je to što ljudi ovde misle da su Bogom dani i stvorili
su, na primjer, po strankama, tipičan slučaj Dragan Šutanovac, dakle, i stvorio je jednu klijentelističku mrežu u okviru Demokratske stranke i na osnovu te klijentelističke mreže dobio je izbore u Demokratskoj stranci. A onda tim klijentima kojima je patron nudi stranačke položaje. Vi kad pogledate ljude oko njega, tu ima svakojakog sveta. A i on je svakojaki. I na taj način zapravo vi dekuražirate jedan značajan broj opoziciono usmerenih ljudi od učešća u politici. Jer oni kažu, pa šta će nam to? To smo već videli. To smo već videli, a pritom je to najgora varijanta onoga što smo videli. Šta će nam to? I u tom smislu, dok ne dođe do jednog značajnog pročišćenja opozicije, a to zavisi od građana, Aleksandar Vučić može da bude relativno spokojan, nažalost. Kako onda ocenjujete, možda deo odgovora je upravo sadržan u ovom vašem prethodnom odgovoru, to da od 2012. godine vladajuća stranka ili koalicija ubedljivo pobeđuje na svim izborima? To je razlog tome je jedna duboka razočaranost i to čini mi se najboljeg dela društva. To je onaj deo društva koji ne dozvoljava da bude vučen za nos. Dakle, vi ste me prevarili, kaznio sam vas jer sam ostao kući da ne glasam za vas ponovo da me varate. Pa po cenu da i ovi dođu, kao najgori od najgorih. Ali istovremeno da vas ne gledam. Pročistite se. I sada oni očekuju pročišćenje, a pročišćenja nema. Ubijeni su, odlaze. Odlaze ne samo mladi ljudi, sredovečni ljudi odlaze. Moj kum, čitava porodica je otišla za Nemačku početkom ove godine. Dakle, čitava porodica, to su ljudi koji su ovde imali karijere, sasvim dobre. Nije čak u pitanju novac, nego je u pitanju briga za decu. Kako će ta deca, zašto da deca rastu u jednoj nenormalnoj sredini? Gde vam posao, uspeh zavisi od toga da li ćete da se učlanite u neku od vladajućih stranaka. Pa to je skandalozno. To nema smisla. Da li mislite da većina tih ljudi koji odlaze iz zemlje, da su to u stvari, tako da ih nazovemo, opozicioni glasači? Da. Da. A zašto? Dakle, oni su toliko razočarani. Jer nije njih Aleksandar Vučić razočarao. Od Aleksandra Vučića malo ko je nešto očekivao. Ali ovi drugi, od njih su ljudi očekivali. A onda šta su videli za tih 12 godina? Gomilu ljudi koji su došli da napune svoje džepove dok su na vlasti. I na taj način oni su jednostavno porazili svoje biračko telo. A vidite, Aleksandar Vučić najavljuje neke promjene. On govori da su ovo poslednji beogradski izbori na kojima će on biti nosilac liste. Ma smešno je to. Znate, kao što sam i za Maju Gojković rekao da joj ništa ne verujem, tako isto i Aleksandru Vučiću ništa ne verujem. Kako možete verovati nekom ko malo, pa zaobilazi istinu? Dakle, nemoguće. Kako možete verovati nekome ko ne govori istinu o lako utvrdivim činjenicama? Kako možete verovati nekom ko vam kaže da imamo najviši privredni rast u regionu, a mi imamo najniži? I to je lako utvrdivo, dakle, to nije nikakva filozofija. Dakle, takvom čoveku koji iz dana u dan zaobilazi istinu, i to u širokom luku, ne možete verovati ništa. Da li se vlast više bavi, kada su pitani u beogradski izbori, opozicionim kandidatima za gradonačelnika, a pritom mi ne znamo ko će biti kandidat vlasti? Šta vi mislite, naravno, ko će to biti? Naravno, vi ste potpuno u pravu, jer ključna stvar je razbijati opoziciju
i tim bombama koje se bacaju i dimnim i drugim pred javnost, skrenuti pažnju sa apsolutno katastrofalne kadrovske strukture Srpske napredne stranke. Dakle, pazite, ako su oni zaista dobro vodili grad, pa zašto Mali ili Vesić ne budu ti ljudi koji će javno reći, evo ja sam taj, toliko sam dobro radio, očekujem da vi glasate za mene. Mali je rekao da se neće kandidovati pre možda godinu dana, a sada se ne izjašnjava više. Sada se ne izjašnjava, a vodi kampanju, snima čovjek spotove. Pa se onda postavlja pitanje, a otkud novac za spotove? Pa pazite, jedan savjet građanima. Kad vidite da neko ubedljivo najviše reklama ima, ubedljivo najviše bilborda, nemojte glasati za njega jer to su vaše pare ukradene za njegovu kampanju. I to je jedno zlatno pravilo srpske politike. Dakle, to su pare građana koje ti ljudi zapravo kradu da bi vodili kampanju političku za sebe. A da li mislite da će vlast izvući onako iz šešira pred samo raspisivanje izbora ili možda čak u toku kampanje da će izvući svog kandidata za gradonačelnika? Mislim da ako ne budu morali, to neće uraditi. Jer pazite, čisto formalno, i ne glasa se za gradonačelnika. Glasa se za liste, a onda se u okviru svake liste, odnosno one koja pobedi, bira gradonačelnik. Dakle, građani ne glasaju za gradonačelnik. Da. Druga je stvar što ličnost koju neka lista isturi kao budućeg gradonačelnika može da donese dosta glasova. I ona se iz marketinških razloga može koristiti, ali ovde je stvar u tome što naprednjaci će Vučića da isture. On je taj koji rešava sve. Nije gradonačelnik bitan, jer on je gradonačelnik. Ko što i jeste. Znači, to katastrofalno vladanje Beogradom jeste takođe katastrofalno vladanje autoritarnog vođa Aleksandra Vučića posredstvom njegovih piona. Kučuka Malog i Vesića Ganlije. To su ti ljudi. I sad samo treba videti hoćemo li mi Dahijete da oćeramo zajedno sa njihovim nalogodavcem ili nećemo. Da li će ovi izbori biti u stvari početak kraja vlasti Aleksandra Vučića? Bili bi da nije ovih trojanskih konja. Nažalost, trojanski konji su ti koji mogu da pokvare računicu. Kako bi opozicija mogla najviše glasova da skupi, onako da kažemo, u više kolona ili zajedno u jednoj koloni? Ja mislim da je vreme da ljudi daju značaja i određenim idejno-političkim razlikama. Dakle, nismo svi isti. I nenormalno bi bilo da smo svi isti. Normalno je da postoje i Dveri sa jednom desničarskom politikom, normalno je da postoji Ne davimo Beograd, gde imate dosta i levičarskih sadržaja, ali ne isključivo levičarskih sadržaja, ima i liberalizma i tako dalje. Dakle, neka se ljudi opredeljuju. Pa ne znam, imate liberale oko Saše Jankovića, doduše i tu ima i konzervativnih struja oko Jeremića i tako dalje. Ali, dakle, neka se ljudi opredeljuju. Ono što je važno videti da li se može samostalno probiti cenzus ili ne. Ono što je recimo opasnost Ne davimo Beograd i Beli, jedni mogu ostati ispod cenzusa. Oba pokreta mogu ostati ispod cenzusa. I recimo da osvoje po 4% da to ne bude dovoljno za cenzusi, to je 8-9% bačenih glasova, antivučićevskih glasova. I ti glasovi onda idu, raspoređuje se po osnovu rezultata. Tako da sve u svemu, to je problem. Zato treba da vide ljudi koji imaju određenih sličnosti. Dakle, nisu isti, da su isti bili bi u istom pokretu, ali imaju određenih sličnosti. Da prave logične koalicije.
I onda da postoji jedna velika verovatnoća da će se cenzus probiti, čak napraviti dobar rezultat i tako dalje. Problem je srpske politike što s jedne strane imate potpunu nenačelnost. Svak može sa svakim, idemo, to vam je ovo, Aleksandar Vučić je zajedno sa Vukom Draškovićem i sa Nenadom Popovićem. Jedan je za NATO, a drugi je za Evroazijsku uniju. Da li je to normalno? Nije. Ali to je potpuni manjak načela i potpuna dominacija džepa. To je jedan problem politike. A drugi problem politike u Srbiji jeste učaurenost u neke sopstvene interese, precenjivanje sebe, misao da 100% dobro prolazimo, istraživanja koja vam nešto pokazuju, a ta istraživanja je naručilac podesio prema vama da vas zadovolji. I vi onda mislite da ste značajno snažniji nego što ste u istinu. Kako komentarišete ovo što ste rekli za Šapića? Dakle, naveli ste Šapića kao jednog, reći u vašim rečima, trojanskog konja. Ima li ih još? Pa ja sam naveo sa određenom zadrškom i Đilasa, dakle i njega. Ne bih dalje širio listu, ali možda ja nisam dovoljno upućen, odnosno pronicljiv, možda je još neko da ja ne znam. I to je onda takođe problem što vrlo često opozicioni birači nisu sigurni. Nisu sigurni. Šta ako dam nekome glas, a on sutradan izneveri i ode sa ovima? Šta sam onda uradio? A onda, razume se, politički protivnici proturaju glasine. I tako da niko nikome ne veruje. I to je takođe jedan od problema srpske politike. Ako se ne varam, vi ste na predsjedničkim izborima podržali Belog kao antisistemskog kandidata, da tako kažemo. Može li on sada da ostvari neki rezultat? A čuli smo nedavno da ste rekli da je pokret Ne davimo Beograd vaš, da kažemo, vaš favorit, odnosno da vi podržavate njihovu politiku na beogradskim izborima. Ja sam čuo, ne znam koliko je to tačno, da je i prilepak izašao iz pokreta Beli. Ako je to tačno, onda to navodi na sumnju. Zato što je to bio vrlo važan čovek u okviru te priče i meni prilično blizak u nekim stavovima. Dakle, ako je tačno, nisam ga još pitao, to je jako loše. Beli ima određenog potencijala. I kad kažem Beli, ja mislim na pokret, ne na ličnost Belog. Međutim, problem je što su oni nedovoljno aktivni bili sve ovo vreme. Nisu se nigde videli. I glas za Belog je zapravo bio glas protesta protiv svih drugih. I zato sam i podržao. Jer ja mislim da ovaj politički sistem mora iz temelja da se sruši. Da ne ostane prah i pepeo. Zašto? Zato što je on toliko u svojoj srži korumpiran da se to ne može popravljati. To je nemoguće popravljati. Potrebno je da dobar deo političara bude u zatvoru. A to može samo ako dođe do takvog kraha političkog sistema. Da li je to neka priča koja je bila u Italiji početkom 90-ih? Tako je. To je priča. Milan je bio poznat kao grad Tangentopoli. To u prevodu znači grad mita.
I tu je započeo obračun sa zapravo mafijaškim političkim sistemom u Italiji. Mi isto imamo mafijaški politički sistem. To je kad vam mafija faktički zarobi državu. I vi nemate državu na vlasti, nego imate mafiju. Mafija vlada državom. Nažalost, to je naše stanje, to je naša situacija. I ovde je samo pitanje vodeći političari. Da li su oni šefovi mafije ili su članovi? Samo članovi. To je ključni problem. Dok se to klupko ne razmota, nema nama izlaska. Nema nama izlaska kao društvo. Da li će ta mafija, što kažete, dozvoliti da se pojavi neko nov na političkoj sceni ko bi mogao da sruši tu vlast? Odnosno da uzme veliki deo birača Srpske napredne stranke, što sada možda deluje nerealno, ali ja to već na ovim sledećim beogradskim izborima. Oni se trude da to onemogući. I to je logično i očekivano. S druge strane, pazite, mafija dobrovoljno s vlasti ne ide. To je jedan takođe strah. Vi ste i za Slobodana Miloševića, gde je takođe mafija bila upletena u sistem, takođe videli da on nije otišao nakon izbornog poraza dobrovoljno. Vi ste jednom prilikom komentarisali da je država ukinula služenje vojnog roka upravo da građani ne bi bili obučeni da se bore protiv vlasti i nekim drugim sredstvima, da tako kažem. Ja mislim da porez, obaveza plaćanja poreza i obaveza služenja vojske jesu cena građanskih prava i sloboda. Dakle, vi kao građanin imate apsolutna prava i slobode, ali ih plaćate državi tako što izmirujete porez i vojnu obavezu. Vojnu obavezu zbog toga što između ostalog znate da vam te građanske slobode i prava mogu biti oduzete stranom okupacije. I onda ste spremni i život da položite za odbranu sopstvenih sloboda i prava. A s druge strane, ako sopstvena vlast pokuša da narušava vaše dostojanstvo kao čoveka i građanina, vi takođe imate pravo da ono što ste naučili u vojsci primenite protiv takvih vlastodržaca, koji, dakle, narušavaju vaše građanske slobode i prava. I u tom smislu mislim da ništa ovo nije novo. To je sve teorija Francuske revolucije. Dakle, ništa epohalno novo nisam rekao. Samo to ne treba zaboravljati. Te lekcije ne treba zaboravljati, jer ako se te lekcije zaborave, onda vrlo lako građanin može ostati bez svojih prava i sloboda. I eto mu problema. A kako komentarišete da će baš u martu predsednik Srbije izaći sa predlogom koji će biti zaključak ovog dijaloga o Kosmetu koji je u toku i jednostavno kako vam izgleda taj dijalog? Pa taj dijalog, mislim, kako da vam kažem, to je sve jedno zamajavanje. Dakle, s jedne strane imate ovaj unutrašnji dijalog koji je čisto zamajavanje, a imate ovaj drugi dijalog kao Srba i Albanaca, gde zapravo opet malo ima dijaloga, nego je samo pitanje volje stranog činioca da nametne ono što je rešio da nametne. Da li ima jaku volju to da uradi ili će pokušati da sa obe strane se malo dogovara. Kako vam izgleda, odnosno, šta mislite, kako izgledaju ti razgovori u Briselu? Gde imate Tačija koji traži priznanje, navodno to ono što čujemo, jer nikada nismo imali nijedan prenos tih pregovora, a s druge strane imate Vučića koji tvrdokorno odbija tako nešto i govori da je spreman da brani Srbiju.
Na šta liče ti pregovori po vama? Pravo da vam kažem, to je dosta tajnovito. I ne bih da nagađa. Jer kad nemate relevantna obaveštenja, prosto nisam ni od koga čuo, ni od jednog insajdera nešto što bi mi moglo dati elemente na osnovu kojih bih zaključivao. I onda je bolje da ćutim. A kako vam se čini da se uopšte vodi taj unutrašnji dijalog? Vi ste već rekli da on nema neki fars. Veliki... Da je farsa, a s druge strane imamo briselske sporazume. Kako mi možemo da se krećemo, odnosno koji je naš manevarski prostor u našem predlogu u odnosu na briselski sporazum? Pa nemate vi tu, mislim, to je... Već je rečeno, neka vrsta pravno obavezujućeg sporazuma treba da bude potpisana. I ako je to tako, onda je sve drugo o čemu se priča bacanje prašine u oči. Jednostavno, taj sporazum može da se napravi, samo je pitanje da li će vlast za Srbe na Kosovu da izvuče određene koristi ili neće, i da li će za Srpsku pravoslavnu crkvu da izvuče određene koristi, jer ja mislim da je Srpska pravoslavna crkva tu zainteresovana strana zbog manastira, zbog Pećke patrijaršije, i po meni ono gde srpska strana može da igra malo čvršće, jeste dobro, neka bude pravno obavezujući sporazum, ali neka to podrazumeva, taj sporazum neka podrazumeva, recimo, eksteritorijalni status za manastire, neka taj sporazum podrazumeva ovo što se već pominje, zajednica opština, ali sa jasnim ingerencijama i tako dalje. Sad, kažem, lako je bilo kome od nas da priča. Dakle, tu nisam sklon da naročito napadam ovu vlast. Zato što objektivno Kosovo jeste pod stranom okupacije. I strana okupacija je proizvod izgubljenog rata. Mi smo taj rat izgubili, Kumanovski sporazum jeste svojevrsna kapitulacija. Kad čitate Kumanovski sporazum, to su zapravo, taj sporazum podsjeća na kapitulaciju. I nama to možda bude krivo ili da nam ne bude pravo, ali to je prosto tako. A kako gledate na najavu Prištine da će pozvati Sjedinjene Američke Države da se uključe u pregovore, ali izgleda da Amerika i tekako učestvuje u tim pregovorima? Oni učestvuju i pojačat će se to učešće. Dakle, ovo što je gospodin Yi došao kao ambasador Sjedinjenih Država u Skoplje, nagoveštava da on nije došao samo u Skoplje, nego je došao na mesto guvernera Balkanskog poluostrva. I u tom smislu njegova funkcija će biti suzbijanje uticaja Rusije, jer očigledno da je Ruska federacija negde od 2014. godine prisutnija na ovim prostorima, i da je to Amerikancima počelo smeta. I rešili su da pošalju svog jakog čoveka na mesto ambasadora Makedoniji, gde će s jedne strane samo njegovo prisustvo značiti da nema raspada Makedonije, kojeg bi bilo da nije uticaja Sjedinjenih Država, a s druge strane da će on iz Skoplja kontrolisati šta se radi u Beogradu, jer tu postoji najveća bojazan od upliva Rusije. Kako on se čini njegov susret sa predsednikom Vučićem, i nekoliko dana nakon toga tek izlazi izjava nakon sastanka? To deluje malo neobično u diplomatiji, da se izjave daju nekoliko dana nakon susreta. Pa jeste neobično. Sad, znate, to je... pripadnici američke diplomatije
vrlo često nastupaju bahato, osiono, otprilike po onome može mi se. Dakle, moćan sam, mogu da radim šta hoću. A ovi drugi koji su na meti te diplomatije, oni se koprcaju kako znaju i umeju. I to je nešto što se dešava i sa Aleksandrom Vučićem, ali i sa srpskim političarima pre njega. Richard Holbrook je, na primer, imao jedan kaubojski pristup diplomatije. Prilike diplomatije je kad ja zavrnem ruku. I to je nešto što nažalost jeste odlika imperijalnog pristupa. Sjedinjene Američke Države su jedna imperija koja se ponaša na imperialistički način. Vrlo često, bahato, osiono, kao što sam već i kazao, i što nije pametno sa stanovišta njihovih dugoročnih interesa. Da li bi opozicija trebalo da podrži vlast u pogledu pregovora o Kosovu? Pa sve zavisi šta vlast hoće da radi. Jer mi u stvari ne znamo šta tačno vlast hoće da radi. Mislim da generalno treba videti šta su naše realne mogućnosti. Kao što rekoh, Kosovo je pod okupacijom. I pošto se ne može predvideti da će Sjedinjene Američke Države propasti u narednim decenijama, one možda imaju velikih problema, ali propasti sigurno neće, u krajnjem slučaju i Velika Britanija, kada je izgubila hegemoniju u svetu kao imperijalna sila, nije propala, nego je ona prosto nastavila da dela kao neka vrsta imperijalne pomoćnice. Tako da, u svakom slučaju, bez nekog većeg sloma svetskog sistema, ratnog, Sjedinjene Države će u narednim decenijama biti jedna od dve, tri vodeće sile. To je sasvim izvesno, čak se može tvrditi da će verovatno, ako ne bude nekih ratova, to biti do kraja ovoga veka sigurno. I ako se to ima u vidu, onda treba realno sagledavati stanje i šta Srbi tu mogu da urade. Dakle, evo, ja sam rekao nešto što mislim da je realno. Ali, znate, ako imate opet ljude u opoziciji, nacionaliste iskrene, koji smatraju da je to izdaja, onda se očigledno oko toga ne možete dogovoriti. I to je onda opet jako dobro sa stanovišta vlasti. Jer oni mogu igrati na tu kartu. A posebno je pitanje šta građani žele. Da li su građani spremni da trpe i moralne i materijalne posledice svog političkog stava, koji bi, recimo, smatrao da Kosovo treba svakako da bude deo Srbije i da tu nema uzmicanja. Da li bi bilo pametno raspisati referendum u vezi sa tim? Pa moglo bi, ali samo pod jednim uslovom. Referendum traži jako dobru obaveštenost svih građana. To znači slobodna sredstva masovnog opštenja, da svi mogu da slobodno kažu šta misle i da građanima objasne moguće posledice. Pa onda može i to. Ali referendum pod ovakvim uslovima gde, znači, verovatno, ja pretpostavljam, da Aleksandar Vučić ne misli mnogo različito o ovoj stvari od mene. Ali ako će samo pristalice tog stanovišta imati pravo da se pojavljuju na televiziji i da objašnjavaju građanima, dakle, na televizijama s nacionalnom pokrivenošću, šta to znači, a ovi drugi ne, onda to nije fair. I to ne bi smelo tako da se radi. Tako da, kao što vidite, referendum da, ali pod uslovom da zaista svi imamo pravo da kažemo šta mislimo, da niko nema posledice zbog toga što kaže, ali istovremeno da građani mogu da čuju različita mišljenja i onda da se opredele prema tome koje mišljenje deluje najubedljivije.
Kao što vidite, mi smo dosta daleko od toga. Kod nas nema, nažalost, među političarima uopšte, i ovde ne mislim samo na Aleksandra Vučića, jer bojim se da ni drugi nisu spremni na to da se dogovore o potpuno pravednim uslovima, ne samo predstavljanja svih političkih opcija i kandidata, nego posebno, znači, ovde oko Kosova, jedne stvari koja je za nas, svakoga od nas, bitna. I ako ja govorim ovo što sam sada rekao, Kosovo je takođe bitno, jer Kosovo je u umu svakog pripadnika srpske nacije jako važna stvar. Dakle, svi smo odrasli na kosovskom mitu. I mit živi svakako. Dakle, nezavisno od toga da li će Kosovo biti u sastavu Srbije ili neće, kosovski mit jeste temelj srpske nacije. I kao što je bio i u vreme kada Kosovo nije pripadalo Srbiji, dakle, sve do balkanskih ratova, pa, dakle, ništa nije smetalo Srbiji da se razvija, ali je kosovski mit bio ta ideja vodilja kako treba raditi. E sad, kad je Kosovo faktički izgubljeno, formalno nije, ali faktički jeste, on opet može da bude vodilja iako Kosovo nije u zemlji. Taj mit ima i određenu lepotu i određenu moralnu poruku i snagu, i ne možete imati naciju koja nema mit na koji se oslanja. U ovom slučaju to je kosovski mit. Samo što mislim da je važno da ljudi ne budu ni potpuni zarobljenici tog mita. Jer onda se može i ući u razne iracionalne izbore. I umesto da kao nacija rastete, vi zapravo možete biti desetkovani. To se nama dešava. Mi zapravo imamo naciju koja je sve malobrojnija. I demografski trendovi su takvi, s jedne strane, dakle, to što se više umire nego što se rađa, s druge strane, što ljudi napuštaju zemlju. I to je nešto gde zapravo vi onda dolazite u situaciju demografskog odumiranja. I to je, čini mi se, suštinski problem. Bez rešavanja tog problema na dugi rok, nikakve druge politike neće moći nešto da naročito doprinesu. To je samo jedno od velikih pitanja gde građani možda nisu dovoljno informisani, a ni ispitani. Kao što možemo da vidimo primer, na primer, u Crnoj Gori smo imali primer da je Crna Gora postala članica NATO bez referenduma. Kako on to izgleda? Pa to je skandalozno. To je skandalozno, ali sasvim očekivano od režima Mila Đukanovića. Dakle, vi imate jedan potpuno mafijaški režim. Nije slučajno što režim Mila Đukanovića i režim Aleksandra Vučića ima istog savjetnika, Bebu Popovića. Dakle, to je vrlo zloćudna tvorevina, i s te strane NATO, kao takođe zloćudna jedna i zloćudna i zločinačka organizacija, jeste nešto gde se narod mora pitati da li građani žele ili ne žele da njihova politička zajednica bude pripadnica NATO-a i da bombarduje neke zemlje po svetu. Da li žele da učestvuju u masovnim zločinima za ko zna koga ili ne žele. Dakle, to mora da se rešava na referendumu ukoliko se radi o jednoj državi koja želi da bude pravna i pravedna. U protivnom, vi manipulišete. Dakle, lepo ste odlučili da uvedete zemlju u jednu takvu organizaciju, narod niste pitali. I pritom im to predstavili kao nacionalni interes. A tamo opozicija bojkotuje rad Skupštine? Pa jeste, opozicija je tamo u očajnoj situaciji, jer protiv njih režim
podiže nekakve optužnice, to su nekakva potpuno sumanute akcije. Dakle, vi ste imali izbore i na dan izbora ide propaganda preko televizije, dakle, da su opozicionari rešili da ubiju Mila Đukanovića i da uvedu Crnu Goru u haos, da su oni službenici Rusije i tako dalje i tako dalje. A Beograd je to potvrdio, zvanični Beograd. Jeste, pa to je Beba Popović, ja tu prepoznajem rukopis Bebe Popovića. I u tom smislu to vam je potpuno tragična situacija. Tragična situacija gde vi zapravo čitav jedan deo naroda koji glasa za tu opoziciju svrstavate u petu kolonu. To je skandalozno. To je skandalozno, ali taj režim koji traje već skoro 30 godina u Crnoj Gori, dakle Crna Gora jedina u čitavoj istočnoj Evropi ima na čelu države čoveka koji je tu još iz jednostranačkog sistema. I namerava još toliko da traje. Dakle, otprilike, čini mi se da je njegov cilj da dostigne kralja Nikolu. Nije odbacio Milo Đukanović mogućnost da se kandiduje za predsednika sledeće godine? Zašto bi je odbacio? To je prosto ta pamet. Porodica Đukanović je najbogatija u Crnoj Gori. Nije bila najbogatija, nije bila ni blizu najbogatije 990. Dakle, u toku vladavine državom oni su se enormno obogatili. I sad, kako? Kako? Dakle, osnovno bi pravilo bilo takođe da se ti ljudi pojave jednom pred sudom. Da li će se to desiti, ne znam, zato što Milo Đukanović vrlo vešto radi. I on, naravno, vešto sa stanovišta njegovih ličnih interesa, a katastrofalno sa stanovišta Crne Gore i njenih interesa. Ja mislim da ovo govorim između ostalog i kao čovek koji vuče poreklo iz Crne Gore, moji su iz Moračani i moji đedovi koji su se tukli za jedinstvo Srbije i Crne Gore sigurno ne bi mogli da poveruju šta se sada zbiva. Da li postoji to jedinstvo sada na nivou samo vlasti Srbije i Crne Gore? Pa postoji, na tom nivou koji ima zapravo mafijaški karakter. I to ovde mafije se ponekad sukobljavaju, ponekad sarađuju i tu postoje očigledno različite struje mafijaško-političke u Srbiji i Crnoj Gori, gde ponekada sarađuju, ponekad se sukobljavaju. I onaj koji nije unutra, koji samo to spolja gleda, ne može do kraja da zna šta ti ljudi rade. Ali ono što može da prepozna jeste mafijaški rukopis. Crna Gora je ispunila dosta uslova pristupanja Evropskoj uniji, one ušle i u NATO. Da li nas posle ovog pravno obavezujućeg sporazuma sa Kosovom, kako se to naziva, očekuje i sledeći uslov, a to je pristupanje NATO-u? Pošto je Aleksandar Vučić dobar učenik Mila Đukanovića, može se i to očekivati. Dakle, na taj način autoritarni režimi sebi produžavaju život. Dakle, prvo oko tog jednog uslova, pa se malo nadgornjavamo, pa na kraju ispunimo, pa onda ide neki drugi, pa se i tu malo nadgornjavamo. Moram da, znate, ubedim narod, narod je protiv toga, a ja hoću, ali dajte mi vremena i tako dalje i tako dalje. I tu ne bi me iznenadilo. Hoće li to biti bez referenduma kao u Crnoj Gori? Ni to me ne bi iznenadilo. Dakle, od ovakvih režima, kao što su režim Mila Đukanovića i Aleksandra Vučića, može se svašta očekivati. Da li se zna dokle će Beograd ići u ispunjavanju tih uslova koje Brisel, to jest Berlin, traži? Pa ne znam, ne znam. Između ostalog i tu, ja jesam pristalica toga da ako su svi ušli u Evropsku uniju u okruženju, da i mi treba tamo da budemo. Prosto, čim se sa istoka graničite sa Evropskom unijom, sa severa, sa zapada, vi nemate kud.
Dakle, to je prosto je racionalno ponašanje. Ali isto tako, ne sme se idealizovati Evropska unija. Evropska unija uopšte nije idealna tvorevina. Tamo ima svega i svačega. I treba prosto gledati šta je u interesu Srbije kao političke zajednice i svakog građanina ponaosob. Svak mora da procenjuje dobro i da gleda da bude što bolje obavešten. To je ključni problem, da budemo što bolje obavešteni. Nažalost, vlast se trudi da građani budu što slabije obavešteni. A ključno je, jer vi kad imate dovoljno obaveštenja, teže ćete napraviti grešku. Ako nemate dovoljno obaveštenja, onda su greške verovatnije. Dakle, vi ne očekujete da će Vučić u jednom momentu reći ne, dosta je bilo, više nećemo ispunjavati ove nepovoljne uslove ne po našu zemlju. Ne očekujem, ali isto tako očekujem da će on se truditi da sa Rusijom održava što bolje odnose. I moram da kažem da je to jedina tačka njegovog političkog ponašanja koju ja podržavam. Dakle, da strateški teži Evropskoj uniji, a da s druge strane isto tako teži da sa Rusijom ima što bolje odnose. Jer Srbiji je to u svakom slučaju u interesu. I s druge strane, Rusija je takođe velika sila. Ona nije toliko moćna kao što su Sjedinjene Američke Države, ali je izuzetno bitna u čitavom svetu, pa naravno i na Balkanu. Da li bi nam bila veća šteta ili korist da uvedemo sankcije Rusiji? Ja sam protiv sankcija, sasvim izvesno. Protiv sam sankcija bilo kojoj zemlji. 10 godina sam živeo kao građanin Srbije pod sankcijama i svuda, gde god se pojavim, govorim da su sankcije jedno izrazito nehumano sredstvo. Dakle, ja sam protiv sankcija bilo kojoj zemlji, a naravno i Rusiji. To je politika ove vlasti, dakle, da ne uvodi sankcije Rusiji, a da pokušava da ima dobre odnose sa Zapadom, to je ta proklamovana politika. Jeste, i to treba podržati. Dakle, nezavisno od svega drugog što mislimo o autoritarnom režimu koji vlada Srbijom, tu politiku podržava. Vi ste jednom prilikom izjavili da je politika u Srbiji u stvari lov na plen. Kako da to tumačite? Pa to je, kad pogledate stranke, sve vam je jasno. Da, dakle, sva istraživanja pokazuju da građani Srbije imaju najmanje poverenja u političke partije, u politički sistem uopšte, a onda odjedanput imate podatak da oko nekih 15% su članovi Srpske napredne stranke, pa to je nenormalno. 600.000 članova. Čak se govorilo i o 700.000, sad dobro, ako je 600, onda nešto manje. To je nenormalno. Inače je u Evropskoj uniji prosek da 5% građana je aktivno u strankama uopšte. A pazite, poverenje je kud i kamo veće, iako isto nije sjajno. Dakle, svojevremeno je članstvo bilo 15% pre 1990. Onda je drastično opalo poverenje u politički sistem, poverenje u političke stranke. Ljudi su razočarani. Ali sve jedno, još uvek je nešto više nego u Srbiji. Ali je zato angažovano članstvo znatno malobrojnije nego u Srbiji. A zašto? Zato što u Srbiji svi idu u najjaču stranku. Isto tako su nekad u Demokratsku stranku išli. Zašto ti ljudi idu? Pa zato da bi dobili plen. To su sve lovci na plen koji jure bilo zaposlenja, ako su niži u hijerarhiji ili ako više u hijerarhiji stoje, onda jure mesta u upravnim odborima, javnim preduzećima, razna menadžerska ili savjetnička mesta i tako dalje i tako dalje. I zato su to lovci na plen. Drugi naziv za te stranke su patronažno-klijentelističke stranke. Dakle, to je taj sistem patrona i klijenta na kojem je stranka formirana i takve su sve stranke u Srbiji bez izuzetka.
Da li ti ljudi onda imaju i obavezu prema stranci? Naravno. I mi smo čuli od generala Momira Stojkovića, čini mi se, da su oni svi davali po 10% svojih prihoda stranci. I tako da vi imate, i to se najbolje vidi, kod Demokratske stranke se videlo u kampanjama, a i sada kod Srpske napredne stranke. Dakle, to su stranke koje imaju po nekoliko puta više reklama nego prve sledeće. Dobro, G17 je bio izuzetak jer su oni bili kao stranka, baš stranka krupnog kapitala. Ali dakle, evo, oni više nisu na sceni i zaista vi imate naprednjake koji daleko prevazilaze sve ostale. Šta to znači? Dakle, njima se novac samo priliva od njihovih članova koji imaju obavezu da se odužuju stranci tako što će 10% dati od primanja, pa do toga da reketiraju privrednike. Dakle, vi imate masovni reket koji privrednici plaćaju Srpskoj naprednoj stranci. U nešto manjoj meri je to bilo prisutno i za vreme Demokratske stranke. Dakle, takođe je ta pojava postojala, ali nije bila ovoliko rasprostranjena. Posebno nije bila rasprostranjena u tom smislu što sada porodica reketira. Dakle, porodica i najbliži prijatelj. Tako da je to onaj problem koji, dok se ne reši, mi ne možemo kao društvo nikuda krenuti. Vi ste upravo govorili o naopakom sistemu u kome živimo. Jeste. Koje su mu mane? Zašto je naopak? Pa evo, sad smo pomenuli, dakle, ne možete ako imate reketiranje privrednika, ako imate mafiju koja je zarobila državu, o čemu smo takođe govorili, ako imate autoritarnog vođu od čijeg raspoloženja zavisi kakva će se odluka doneti, ako imate onda upliv velikih sila, u našem slučaju prvenstveno Nemačke, ali i drugih velikih sila. Sve vam to govori da smo mi jedna banana država, gde, pa pazite, predsednik vlade svojevremeno, mislim da je još bio predsednik vlade, piše hvalospev Ikeji kad je došla ovde. Dakle, to je potpuno neverovatno. On je čovek za odnose s javnošću jedne multinacionalne korporacije, predsednik vlade ili predsednik države, sve jedno, odnosno najmoćniji čovek u zemlji. To vam govori o statusu banana države. Dakle, nema, to je smešno. Kakva god ta firma daje. Na koga građani da se oslone? Na sami sebe. Na sami sebe. Dakle, ključna stvar jeste da se građani međusobno povezuju, da raste poverenje među njima, da recimo svoje komšije gledamo kao ljude koji su spremni da pomognu i kojima smo mi spremni da pomognemo. Da pokušamo zajednički da se organizujemo za neke vrednosti koje možemo ostvariti, interese zajedničke koje možemo ostvariti. Mislim da je to važno. Drugim rečima, mi treba između ostalog da postanemo bolji nego što smo. Zato što vrlo često građani jedni i druge potpleću. Da li nam je potrebna zdrava ideologija? Imamo li mi uopšte levicu i desnicu na političkoj sceni? Pa desnice ima, a levice nema. Desnice ima, pošto sam neko ko je levičar, utoliko mi je teže. Zato što mislim da značaj ideologije nije završen. Ideologija nije mrtva kao što ljudi misle. Podela na levicu i desnicu nije mrtva. Kada desničari kažu da ne postoji podela na levicu i desnicu, nikada levičara nećete čuti da to kaže, ali kad desničar to kaže, on to kaže zbog toga da ga ne bi nazivali desničare. Zato što desničar podrazumeva i veru u društvenu hijerarhiju. A levica upravo društvenu hijerarhiju dovodi u pitanje. Tako da u tom smislu potrebno je da se to revitalizuje, ali to će biti teško revitalizovati
sa ovakvim sistemom koji postoji, koji uništava sve, koji uništava, ako hoćete, on uništava um ljudi. Jer takvo laganje preko sredstava masovnog opštenja, takvo zamajavanje primitivizmom preko televizija sa nacionalnom pokrivenošću, takvo maltretiranje, recimo, Beograđana nekoliko meseci. Pazite, 4 godine nisu radili ništa. A onda su se dosetili da idu izbore. A da se može ponešto i štrpnuti. I ajde da radimo sve. Prokopaše ljudi Beograd, urnisaše nas. I sad, to je uništavanje čoveka. Jer se svi mi nerviramo kad kasnimo na posao. Nije nam pravo. Loš utisak odajemo. Pa, svi se nerviramo kada ne možemo proći od ulicom Kneza Miloša, se putuje preko, putovalo se, ajde, sad je to gotovo, ali dakle, putovalo se preko pola sata. To su nenormalne stvari. I to su stvari koje su se mogle izbeći. Da je gradska vlast radila normalno, kao što nije. Kako komentarišete najavu podizanja spomenika Zoranu Đinđiću upravo ovde u blizini Filozofskog fakulteta? Dobro, mislim, ja ne bih ulazio u te rasprave. Tragično je kada predsednik vlade bude ubijen. Dakle, nezavisno od toga da li je neko poštovao Zorana Đinđića ili ga je mrzeo ili voleo, tragedija za jednu zemlju je kada predsednik vlade bude ubijen. I to zaista ne bi smelo da se ponovi. U tom smislu on, baš i zbog toga što ima jako puno poštovalaca njegovog lika i dela, zaslužuje spomenik. I sad, naravno, uopšte ne želim da ulazim u to estetiku tog spomenika. Da li je to primereno, nije primereno, vidjet ćemo kad bude podignut. Mnogi govore da je on bio sprečen da izvrši mnoge reforme, baš bojeći se nekih ultradesničarskih organizacija. Čini se da te organizacije sada postoje, ali da su dosta pacifizirane. Pa, ultradesničari su bili dobrim delom instrumentalizovani od Srpske radikalne stranke. I sama Srpska radikalna stranka jeste zapravo krajnje desničarska stranka, i za nju su bile vezane slične organizacije. Na kraju krajeva, na nedavnim izborima Srpska radikalna stranka je išla u koaliciji sa Obrazom i Našima. S druge strane, neke druge organizacije, kao 1389, na primer, imaju jasnu ličnu vezu sa Aleksandrom Vučićem. I tako da su srpski radikali, sada naprednjaci, poznati po tome što zapravo instrumentalizuju krajnje desničarske stranke, i vi ste videli svojevremeno kad su bile parade ponosa ko živ, ko mrtav na ulicama Beograda. Odjedanput u poslednjih nekoliko godina te se parade održavaju sasvim normalno. Šta to govori? To govori da je jedna politika koristila te besprizornike za izazivanje nasilja na ulicama i za okrivljavanje vlasti, da zapravo nisu sposobne da održavaju red i mir. Kako se vlast 2012. promenila? Dakle, to se iz temelja promenilo, i vi tu vidite zapravo da je ovde krajnja desnica dobrim delom kontrolisana. Dakle, da vlast nju kontroliše. Čak i navijače, takozvane navijače, jer ja to ne priznajem da su navijači, to su najčešće kriminalci. Onaj Sale Mutavi koji je ubijen, čovek je imao presudu na 5 godina zatvora zbog trgovine drogom, pa smo onda saznali da je bio telohranitelj nekom visoko rangiranom političaru, odnosno njegovoj porodici, pa se onda postavilo pitanje ko je taj. Nikad niko nije dao odgovor na to javno. Dakle,
vi tu imate veze političara i trgovaca drogom, kriminalcima i sveta navijačkog, kojima zapravo navijanje služi kao dimna zavesa za bavljanje kriminalom. I to je takođe jedan, eto sad ga pominjemo, jedan od najbitnijih problema. Jer ne možete vi rešiti druge probleme ako ne rešite problem Zvezde i Partizana. Inače sam zvezdaš još iz detinjstva i od 85. do 91. ni jednu utakmicu Zvezde nisam propuštao. Posle 92. samo jedan put sam bio na utakmici sa Bragom, kada sam odveo prijatelja Amerikanca da vidi kako izgleda jedna evropska utakmica. Njemu je bilo jako zanimljivo, snimao dekor, a meni dosadno, jer je utakmica bila dosadna. 0-0. I sve u svemu, Zvezda i Partizan jesu bitna imena, ali ta imena ne znače ništa ako su oni kišobrani za kriminalce. I ukoliko jesu kišobrani za kriminalce, njih treba rasturiti. Ni kamen na kamenu da ne ostane. A ovi u zatvor. Ako je to način, ako imaju sami snage da pomognu, neka nastave da delaju. Da, zanimljiva izjava predsednika Vučića koji je rekao da niko nije jači od države, a onda da nema snage da reši problem Zvezdi Partizana. To je znakovita izjava. On je sebe tu vrlo jasno predstavio odakle dolazi, ko je i čime se bavi. A kako vam izgleda njegova izjava, evo vam tajkuni pa neka vode državu, kako vam to izgleda? To je izjava licemera. To je veće licemerstvo, od toga ne postoji, zato što su svi takozvani tajkuni, odnosno bogataši, finansijeri Srpske napredne stranke. Jedan što je bio kum Zoranu Đinđiću, jeste finansijer Srpske napredne stranke, koji se još dodatno obogatio od 2012. na ovam. Tu je samo Mišković, koji ima jako puno putera na glavi, iskorišćen kao sredstvo podizanja rejtinga Aleksandra Vučića, pa je završio u zatvoru, a vidjet ćemo, verovatno će morati da se oslobodi, pa ćemo onda mi plaćati kao poreski obveznici odštetu koju će država morati da mu plati. I tu vidite opet jednu skandaloznu poziciju u kojoj se mi kao građani nalazimo zbog potpune neodgovornosti, i ne samo neodgovornosti, nego nečega još mnogo goreg, vodećih političara. A mi sve to saznajemo iz medija. A kakva je medijska slika Srbije? Pa već sam nešto pominjao. Znači, televizije s nacionalnom pokrivenošću su katastrofalne. Dakle, to je samo stepen katastrofalnosti različit. RTS je sigurno najmanje katastrofalna televizija. I ona ima u području kulture dobar program. To treba naglasiti. Ali njen informativni program je žalostan. Vi nemate pravu političku debatu na javnom servisu, odnosno javnoj službi građana Srbije. A s druge strane, ove privatne televizije, to ne treba ni komentarisati. To je plač majke Božije. Ima li nekog medija koji po vama ne favorizuju ni jednu političku opciju? Nema. Nema. Dakle, imate opet neke medije koji favorizuju opoziciju, ali ti mediji su toliko ograničenog dometa, odnosno toliko su pod pritiskom vlasti, finansijskim i drugim, da su oni zaista dovedeni u situaciju da budu politički protivnici, zašto ih Aleksandar Vučić smatra. Ali to je po sebi nenormalna situacija. Dakle, autoritarni režim bukvalno ne dozvoljava da postoje nepristrasni mediji. Pa, pazite, vlast koja odbija da na neke televizije ide. Jer što bi išla kad kontroliše ove glavne? A opet, vi kao novinar ste onda suočeni sa situacijom
da ne možete da čujete dve strane, a to vam je posao, da se obe strane čuju kod vas. I vi ste a priori onda neobjektivni. Ali niste vi krivi za to, nego nenormalan autoritarni režim. Šta mislite o privatizaciji lokalnih medija koja je izvršena? Bio sam protiv toga i kada je taj predlog potekao za vreme vlasti Demokratske stranke. Na jednoj sesiji sam govorio protiv toga, smatrajući da su lokalna sredstva masovnog opštenja izuzetno važna i da ne smeju da se gase. Ne smeju da se gase, niti pak da budu privatizovana i u službi nekih posebnih interesa, a ne interesa građana na lokalu. Tako da, to je od početka bilo loše, ja ne znam, to je još za vreme Demokratske stranke naopako napravljeno, ja ne znam zbog čega se to smatra instrukcijom iz Evropske unije, jer u Evropskoj uniji postoje lokalna sredstva masovnog opštenja koja mogu i iz budžeta da budu finansirana. Nije nikakav problem. Dakle, meni je potpuno nejasno kako je u tom obliku to došlo u ovu zemlju. I kažem, tada sam govorio protiv toga, svi su me gledali kao nekog čudaka koji je eto pao s Marsa pa bi zaostalost socijalizma zadržavao. A kako gledate na vraćanje nekih kadrova u medije, kao što je, na primjer, postavljenje Vučelića na mesto direktora Večernjih novosti? Pa znate, ni ovaj njegov prethodnik nije bio neka cvećka. Tako da to je sve ista ekipa. Samo što je Vučelić dobro, šampion. On je jedan od ljudi koji je sigurno u novinarskom svetu, ako ga ipak smatramo kao novinara, što može doći pod znak pitanja, učinio užasne stvari tokom 90. godina. Može li se protiv, da kažemo, neobjektivnog izveštavanja medija boriti na način kao što su to Zveri, odnosno kao što su pripadnici organizacije Dveri pokušali, pa znamo šta se to desilo, bili su okarakterisani kao Zveri i bile su one banane ispred i muzika i tako dalje, sve je ličilo onako na jedan zaista show i Željka Mitrovića, a da kažemo kao da je Boško Bradović tu možda preterao, znamo da su posle i optuženi za napad na novinarke, nakon toga utvrđeno da novinarke nisu bile povređene i tako dalje. Dobro, one jesu imale neke povrede, ali to nisu bile teške telesne povrede kao što je rečeno. I znate kako, mislim, novinar treba da bude neprikosnoven, dakle ne može se njegova fizička sigurnost ugrožavati, niko nema pravo na to. S druge strane, Željko Mitrović, ja mogu samo da izrazim nadu da će doći vreme kada će taj čovjek biti pred sudom. Dakle, ima niz stvari od izbjegavanja plaćanja poreza, pa do onoga što je njegov sin uradio, pa onda do smrti jedne devojke u čudnim okolnostima, pa do smišljenog trovanja građanstva idiotskim TV programom. Dakle, voleo bih da mu sudi revolucionarna vlast, jer on zaslužuje takvo pravo. A verovatno neću biti u pravu da će se to desiti. Ali bar nek odgovara pred ovim normalnim sudom, građanskim. Mada kažem, za njega je revolucionar. Ima ljudi za koje je revolucionarno pravo daleko najbolje. Ko će izvesti tu revoluciju? Nažalost, nema revolucionarnog subjekta. Zato i kažem da će to teško da se desi. Vi ste sociolog. Da li biste hteli da uradimo jednu analizu nekih političara u našoj zemlji u jednoj rečenici samo o svakom, ako nije problem? Dobro, koliko još vremena imamo? Pa, evo, završavamo. Važno. Evo, prvo bih hteo da vas pitam da opišete Aleksandra Vučića u jednoj rečenici. U jednoj rečenici? Vrlo inteligentan, licemer,
sadističkih sklonosti. Ana Brnabić? Tehnokratkinja koja je iz ličnih interesa u politici. Ivica Dačić? To je jedan čovek koji je kao i njegov sadašnji šef, Aleksandar Vučić, povezan sa mafijom. Zorana Mihajlović? Sposobna žena koja je napravila vrlo zanimljiv izbor stranke. Vojislav Šešelj? Stari skandal majstor koji je najodgovorniji za prvobitno zagađenje političkog života u Srbiji. Saša Janković? Bled čovek koji, koga su drugi precenili. Boško Obradović? Znam ga kao dobro vaspitanog čoveka koji, međutim, u poslednje vreme to ne pokazuje u javnim nastupima. Saša Radulović? Čovek dobrih namera i priličnih grešaka u praktičnoj politici. Dragan Šutanovac? Korumpirani čovek koji je oličenje sistema između 2000. i 2012. Boris Tadić? Čovek dobrih namera i ne tako izraženih sposobnosti. I Čeda Jovanović? Korumpirani čovek, oličenje sistema od 2000. do 2012. I na kraju, da li vas je možda predsednik Vučić kontaktirao ponovo da vam pokaže neki inkriminišući materijal o svojim koalicijnim partnerima? Nije. Pokazao mi je tada tu fasciklu poveliku o njegovom koalicijonom partneru Ivici Dačiću. Nije bilo kontakta nakon toga? Bilo je par SMS poruka posle jednog mog intervjua, ali to je bilo pre možda 2 godine. Samo za kraj još jedno pitanje, da li ćete se aktivno uključiti u politiku? U ovom trenutku to tako ne deluje, ali je moguće. Ako se neki ljudi koje bih ja voleo da vidim zajedno uključe aktivno u politiku i ukoliko oni smatraju da je moje učešće potrebno, onda ću verovatno tu biti, ali to je sve još na dugačkom štapu. Gospodine Bakiću, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci, ovo je bila emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Hvala na pažnji i prijatno.